Po zadatoj trasiranoj kružnici nižu se događaji, dela i zlodela, bića, pejzaži, vizije, prividi, nade i nenadano, kaljuge i kajanje. Nema iznenađenja. Sve je već proživljeno. U nedogled ponavljamo neželjene reči. Kružnica je predvidljiv put, od videla do nevidela. Krećemo se po njoj. Živim za taj dan kada ću te ponovo sresti prvi put. Ekstaza. Da smo vezanih očiju živele moja negacija i ja, vidjeli bismo jasnije stvarnost od mnogih koje sam dosad srela. Da smo namerno žmurile, umele bismo da pogodimo put u sopstvo, razgrnule bismo senke i sakrile se od neželjenih pogleda. Animus i anima, u tom se mraku drže za ruke kao deca. I strah je nestao. Da smo se stopile jedna u drugu, moja negacija i ja, nadahnuće bismo uvek tražile unatraške, izgovorene reči odmotavale ka izvornom impulsu, sve do nulte tačke. Tušta i tma, kombinatorika u igri života. Možda bismo pronašle pukotine na duši kroz koje struji mraz, što obavija muškarca i ženu u utvrđenju koje je odoleva. Znali bismo oblik udubljenja obrva voljenog bića i dubinu njegovih kapaka, klobučanje vrenja pod kožom umele da stišamo. Da smo obamrle na tren, moja negacija i ja, pretvorile bismo se u jecaj, dok je još postojao kao udisaj, i pronašle bismo izvorni plamen buduće ekstaze.